Dragi moji vatreni znakovi, ovo je Lav Strelac. Dobrodošli vi meni ponovo na moj kanal. Napravit ćemo opet jedno čitanje samo kada je posao i karijera u pitanju. Pogledat ćemo posebno za strelčeve, za lavove i za ovnove. U opisu ovoga videa ću da vam ostavim vreme kada počinje za koji znak, da ne morate da gledate celo čitanje ukoliko to ne želite. Ovo će da bude za znak, podznak, mesec, Veneru i može i za Mars, ok, ako će da vas privuče ovaj video. A sada da se odmah bacimo na posao i da vidimo za strelčeve prvo. Šta strelčevi mogu da očekuju? Gledamo za april, maj, jun, za 3 mjeseca, ok? Da vidimo, strelčevi, šta možete da očekujete kada je posao, karijera, novac u pitanju za naredna 3 mjeseca. Za svaki mjesec ide po jedna karta. Pa da vidimo šta će da ispadne. Jesmo mi to spremni? Nego. Da vidimo za strelčeve. Šta imamo ovdje? Ha, čekaj, hrmit ili ti pustinjak. Kao za neka od vas, puno strelčeva radi od kuće. Će da radi od kuće. Čak za neka od vas planirate da započnete neki online posao, da radite preko interneta nešto. Isto tako, ako je to slučaj, samo napred. Samo napred. Uspeh. Pogotovo za vas koji radite od kuće. Uspeh, uspeh, uspeh. Naredna 3 mjeseca da znate. Ovo je velika arkana. Isto tako, kao da ćete da budete, da puno radite naredna 3 mjeseca i da vam puno isto tako onda prija da budete kući, da odmarate, kao da malo ovdje možda preterujete strelčevi, izađite van, ok? Kao da ćete da ono baš da se povlačite, to inače nije uopšte za vas značajno, kao da će najviše da vam prije da budete kući, ono, malo izađite van među ljude, družite se, ok? Ako je ovo, ako će ovo da bude za vas sada poruka. Isto tako, bez naglih poteza, odluka, strelčevi, kada su neke odluke poslovne u pitanju, ok, sve dobro razmislite, pitajte neku stručnu osobu za savjet, pravnika, knjigovođu, pre nego što nešto odlučite, ok, je isto tako ovdje savjet. Ovo je, bit ćete jako mudri, opa, mudri, pametni, opa, eto, što imamo, aha, sveštenika ovdje imamo, sigurnost, stabilnost, sigurnost, ovo je jako, jako dobro. Idete mi, gradite mi, baš nešto veliko, značajno, i zbog toga pametno, mudro. Ok, pogotovo ako vas čekaju neke odluke, pogotovo i vi koji radite za sebe. Bome, nešto moćno gradite, da znate, wow, kako imate ovdje, za neka od vas, vrlo moguće da vas u naredna 3 mjeseca čeka neki seminar, neki kurs, isto tako, ili možda vi držite neki seminar, isto tako, ili možda vi učite ljude u vezi nečega, strelčevi, za neka od vas, ako je to slučaj, gotovo za vas, onda uspeh, uspeh, da znate, evo, odluka, vi koji vas čeka neka važna odluka poslovna, pametno, mudro. Ajmo da vidimo što imamo sada. Prvo gledamo mjesec april, ok? Opa, as pehara, nešto novo, neka nova ponuda, nova saradnja, za nekad vas novi posao, novi projekat, nešto novo počinje. As pehara, vi koji već radite, volite to što radite, baš ćete da radite, ništa vam neće biti teško. I onda i uspeh stiže, kad ti radiš nešto što voliš, onda si i uspeh. Vi koji možda planirate novi posao u aprilu, bome jako će da vam bude lepo na tom radnom mjestu, u tom okruženju novom, da znate. Isto, vi koji radite za sebe, kao što sam rekla, ljudi će da vas kontaktiraju, bit će vam ponuđena saradnja, pametno, mudro, ok? Isto, kao da puno nekih ljudi, vi koji radite sa ljudima, vi koji na neki način pomažete ljudima, da će
će ljudi da vas traže za pomoć, za savete, isto tako, znači, da znate, nešto predivno novo počinje u mesecu aprilu, da znate, baš, znači, neki predivni period i neko olakšanje, veliko, veliko olakšanje u mesecu aprilu, da znate, možda imate posla, ćete imati posla sa nekim vodenim znakom, riba, rak, škorpija, isto tako, isto, vi koji ste u braku, strelčevi, ili ako ovo nije vaša, znači, vaš slučaj, možda vašem partneru, čujte mene, našem partneru, izvinite, vašem partneru nešto novo, znači, se dešava, bit će nešto novo ponuđeno, možda novi posao, isto tako, da znate. Ajmo dalje, mesec, ovo je odlično za april, idemo da vidimo maj, što imamo ovde. Wow, ovo niste nikad imali takvo poslovno čitanje. Svet, ovo je toliko moćno. A što sam ja preosetila? Nešto moćno stvarate, pogotovo vi koji radite za sebe. Znači, ili vi koji razmišljate da počnete da radite za sebe, za neke od vas, neki hobi da pretvorite u aprilu već, mesecu ili talenat, znači u biznis. Vidite ovo, ovo je veliki, ovo je toliko veliki uspeh, napredovanje, znači, za neke od vas, isto tako, vi koji već jeste zaposleni, vrlo moguće veliko poštovanje od kolega, od šefa, isto tako, da znate, isto tako, vi koji sarađujete sa inostranstvom ili radite preko interneta, to sam vam pre rekla, pogotovo za vas, veliki uspeh u maju, baš, veliki uspeh, vrlo moguće je neko poslovno putovanje vas čeka u maju, da znate, ovo je odlično, ovo je toliko moćna karta. Vi koji radite za sebe, nešto baš moćno gradite, da znate, nešto veliko, bit ćete jako uspešni. Nemate pojma gde idete, da znate, znači, baš to sam sada ovde osetila. Wow, strelčevi, šta je ovde? Pet štapa u mesecu, šta je ovo? April, maj, jun, pet štapa, aha, imamo ovde svađa, neka svađa, za neka od vas, ko što sam rekla, možda je vaš, neka odluka vas čeka, pa je ovo vaš neki unutarnji konflikt, isto tako, isto, šta sam prerekla, puno ljudi će da se bori za vašu, znači, za vaše vreme, za možda da vas traže puno ljudi, znači, za neke savete, pomoć, isto tako, znači, pa će vam biti malo i naporno ovde u mesecu junu. Idite, otputujte negde meseca juna, ok? Isto tako, znači, moguće je, ko što sam rekla, neka svađa, neki konflikt, da li to sa kolegama, da li, znači, sa nekim ljudima kojima sarađujete, isto tako, ali što ovo nije strašno, pošto onako pet štapa ide šest štapa, to je pobeda. Sredit ćete vi to, ništa, ja za vas ne brinem, ok? Potrudite se maksimalno, znači, šta god želite, kakve god planove, ciljeve imali strelčevi i, znači, uspeh je vaš, da znate, ok? Definitivno. Da vidimo ove dve, tri. Imamo ovde chain, znači, isto tako, restriction, slavery, oppression imamo ovde. Ha, za neka od vas, isto tako, kao da ovde, znači, pre bi ja ovde osetila da je to, da se vi plašite neke promene. Vrlo moguće, pogotovo vi koji razmišljate da počnete da radite za sebe ili da nešto novo započnete. Znači, isto tako, a vi koji ste zaposleni, kao da se tako osjećate, ne volite da vam neko naređuje, znači, vrlo moguće da je neki šef ili nešto ono, ili neki kolega koji vas uvek nešto sputava, znači, tako se osjećate da kao da vam neko reže krila. Možda je ovo vaš znak, vreme je da ili menjate posao, ili da, znači, da počnete da radite za sebe, strelčevi, da znate. Za neka od vas, neke restrikcije, isto tako, neke promene, znači, vrlo moguće ovde. Ship,
Peace, discovery, exploration imamo ovde, isto tako, ali isto tako i neko putovanje za neke od vas, kao što sam rekla. Znači, neki progret, pokret, kraj stagnacije ovde, isto tako, i neko putovanje, znači, definitivno. Vi koji možda se sada tako osjećate, možda imate čak i neki dug ili nešto tako, znači, evo, rešite vi to. Evo, mir, taj mir, spokoj, pošto znate da će sve da bude u redu. I šta imamo ovde? Aj, imamo ovde, ha, vi koji ste jako, jako intuitivni. Da, u pravu ste. Znači, samo poslušajte svoju intuiciju, okej? Okay? Taj unutarnji kompas i sve će da bude dobro. Ajde, još ove dve, tri. Evo. Think positive, attract money, piše ovde. Znači, razmišljate pozitivno i privući ćete novac. Definitivno da znate. Isto tako, što sam rekla, potrudite se maksimalno i uspeh vas čeka, kao što smo prej rekli. Ajde, još dve ove. Vi koji sarađujete sa bolnicama, vi koji ste možda lekar ili čak koji se bavite alternativnom medicinom, uspeh za vas, pogotovo znači uspeh za vas, ok? Ili možda čak prodajete medicinsku opremu za neke od vas, uspeh, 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 da znate. I što imamo ovdje, real estate, za neke od vas možda planirate isto tako preselenje, isto tako, a vi koji se bavite nekretninama, uspeh za vas, da znate, eto Strelčevi, to je to što imamo za vas, imate odlično čitanje. Ajmo dalje. Idemo lavovi. Šta imamo za vas, lavovi, da vidimo. Gledamo za 3 mjeseca, da znate, okej? Okay? Opa, pa ovo je odlično, mađioničara, imate uopštenu energiju, znači, šta god imate, neke poslovne planove, želje, snove, sada je pravo vreme, možete da uspete, ali da li imate veru u sebe? To je ovdje pitanje. Ovo je velika arkana koja predstavlja horoskopski znak za blizance. Možda imate posla sa nekim blizancem ili ćete imati. Ovo je isto tako novi početak, nešto novo, sveže počinje. Vi koji želite nešto da promenite, sada je pravo vrijeme za vas. Možda želite da promenite posao, možda želite znači sobstveni posao da pokrenete. Isto tako znači šta god da je, sada je pravo vrijeme i možete da uspete. Da znate, ok? Da vidimo april. Što imamo ovdje? O, Bože, isto ko strelac je ovo imao, aspehara. Imamo ovdje nešto, i ovdje mađioničara imate nešto, bome novo počinje. Da znate, nešto novo počinje u vašem životu i sada je pravo vrijeme u mjesecu u aprilu. Za neke od vas menjate posao, za druge od vas neke inovacije, neka svežina, nešto novo znači. Za neke od vas vrijeme je da neki svoj hobi, talent pretvorite u biznis. Isto tako, da znate. Za druge od vas, vi koji već radite, za sebe da kažem, neki novi klijenat, neka nova saradnja, partnerstvo, nešto predivno počinje u mjesecu aprilu, da znate, ovo je odlično, isto tako možda saradnja ili ovo ima veze sa nekim vodenim znakom, riba, rak, škorpija, ovo je odlično, ajmo dalje, o, pa šta je ovo, sam ja mešala, šta je treća, dobro, nije ista, znači, imamo ovdje isto kod strelca. Znači, ako imate podznak Mjesec ili Veneru ili Mars u strelcu, pogledajte i ono čitanje, ok? Imamo ovdje svet. Wow, ovo je neki ogromni, veliki uspeh. Pogotovo vi koji planirate, znači, nešto novo, neki novi projekat, posao, saradnju, šta god da je, ovo ima toliko puno potencijala. Pogotovo i vi koji sarađujete ili sa inostranstvom ili radite preko neta, veliki uspeh je pred vama. Ako to želite, naravno, bez truda, zalaganja, nema uspeha, to mi naravno znate. Znači, morate maksimalno da se potrudite i uspeh je vaš definitivno i to veliki uspeh. Da znate, svet je velika promjena za neka od vas, vrlo moguće mi menjate za puno lavova, menjate mi posao, definitivno, ako vi menjate posao, idete mi na puno, puno bolje, da znate, ništa, nemojte da se plašite. Isto tako, neke promjene, znači ovdje stižu,
ovdje nešta neka globalna dešavanja. Znači, to ovdje sam sada osjetila, ali za vas će to da bude nešto pozitivno i dobro. To sam sada ovdje nešto specifično osjetila. Tako da radujte se. Čak za nekad vas možda je neki posao ili već imate takav posao. Znači, ili ako je novi posao u pitanju gdje ćete puno da putujete. Nešto jako, jako dobro. Wow! I puno ta neka saradnja, puno kontakta sa inostranstvom, sa strancima. Ovo je jako, jako dobro. Čak možda za nekad vas preselenje zbog posla. Znači, u mjesecu maju. Da znate, ovo je odlično. Što imamo još ovdje? Vitez štapa je mjesec jun. Imamo ovdje puno sastanaka, puno nekih promjena, puno nekih dešavanja ono, u zadnji tren da se znači da vas pozove šef, saradnik, kolega. Ajde, trebamo ovo, trebamo ono, ajde, spremi se, sutra putujemo. Ili neke takve situacije, znate, puno nekih, ali ovo je znači uzbuđenje, ovo je, ništa vam neće biti teško. Jako pozitivna energija i opet to neko, ovdje više je ta kraća putovanja, puno nekih kraćih putovanja u mjesecu junu, dok se ja setim koji mjesec jun, znači i puno nekih sastanaka, mnogo sastanaka očekujte, ali pozitivna dešavanja, da znate, ok? Ovo je odlično, eto, da vidimo ove, dve, tri. Imate baš pozitivno čitanje. I šta je pod tim mađioničarom? Ha, kralj mača imamo ovdje. Ha, vrijeme je za neki razgovor. Definitivno sa isto tako, za neko od vas možda treba da popričate ili sa nekim pravnikom, ili znači tražite savjet od knjigovođe, ili ovo sad nešto specifično da popričate sa lekarom. Ovo je sad nešto specifično, znam da ovo radimo sada znači za posao, karijeru i novac, ali možda ste vi lekar, eto, možda ste vi znači lekar, pa sa nekim drugim lekarom da popričate ili sarađujete sa njima, možda otkud znam šta radite, sa čim se bavite, znači možda neko može da vam da neki savjet, neki kolega, ok? Da vidimo. Imamo ovdje, nešto novo se rađa, počinje u vašem životu, zlatno jaje imamo ovdje. Bome, za neke lavice duše moje, znači da kažem ovog proleća i vesti u trudnoći, ili vi, ili neka bliska osoba vama, da znate, isto tako znači pa slavlje u vezi toga za neke od vas, naravno ovo sad nije za sve vas, ali bome, nešto se menja, velika promjena ovdje vama dolazi, ali nešto mnogo dobro. Da znate, zlatno jaje imate, ovo je odlično. Isto tako, znači, neki dobitak, malo veći, novac neki. Ili za neko od vas, neko će da se, možda neko već očekuje dete, pa neko će da se porodi, isto tako, za neko od vas. O, pa to ste vi, duše moje, evo, imamo ovdje vaša lavlja energija, snaga, znači ovdje, hrabrost, wow. Bit ćete vi u svom elementu ovog proleća, definitivno. I radit ćete ono što volite da radite. Vi koji nešto menjate, posao, projekat, baš. I za neko od vas, i neko partnerstvo, neko udruženje, možda sa drugim lavom, isto tako. Ili saradnja, ili nešto u timu. Aha, bi, pčelice, bit ćete jako, jako vredni. Baš, ali znači i rezultat stiže, da znate, ovog proleća. Isto, vodite računa, možda radite znači za neke od vas sa brojevima, jako su vam brojevi važni, uspjeh pogotovo za vas, da znate, a ostali, vodite računa na anđelske brojeve, dobivate vodstvo, znači od vaših vodiča, anđela, kroz anđelske brojeve, ok? Ajde da vidimo još dvije ove. Bože, ovo je monstrirat, šta je ovo? Razmišljajte pozitivno i tako će i da bude, ok? Ja ovdje znači za savjet za vas. Kao da niste dovoljno strpljivi u vezi nečega. Kao da bi vi sve juče. Dobro, pa ja to razumijem, vi ste vatreni znak, razumemo se mi, jel tako? Ali treba strpljivosti, treba maksimalno da se potrudite.
imamo ovde vi koji se znači koji ste web dizajner možda ili se bavite sa tim takvim stvarima dizajniranjem isto tako znači pogotovo uspeh i za vas da znate ili možda trebate da odete kod nekog takvog znači da vam nešto pomogne isto tako za neke od vas. Ha, imamo ovde bolnica, vi koji možda sarađujete sa bolnicama, prodajete medicinsku opremu ili isto tako znači ste lekar ili se bavite alternativnom medicinom, uspeh za vas, pogotovo da znate. Eto, to je to, lavovi, bravo, idemo još na moje vatrene. Ovnovi, svi koji mi slavite rođendan ovih dana, prvo da vam čestitam rođendan i da vam poželim srećan rođendan, sve najbolje. Spremni, nego, pa vi ste rođeni spremni duše moje, evo cara, ni manje ni više, to ste vi, znači bome, preuzimate kontrolu, neki uspeh, znači poštovanje, ugled od drugih ljudi, bit ćete toliko ponosni, toliko uspešni, toliko znači samouvereni ovog proleća, da kažem, pošto gledamo za naredna 3 meseca, april, maj, jun, ok, neki važan cilj ćete da mi dostignete, postignete, kada je posao, karijera, novac u pitanju. Ovo je odlično, znači, wow, možda imate posla sa drugim ovnom ili bikom, isto tako, znači, za neke od vas. Ovo je toliko moćno, wow, ovo proleće je vaše, pa evo sada je Jupiter kod vas u gostima, pa evo sada je i sunce, tako da je juče bio mlad mesec, tako da to je sada vaše vreme, evo, snaga, isto tako, potrudite se maksimalno i uspeh će da bude puno veći nego što mislite danas, da znate, ok, maksimalno se potrudite, znači dajte sve maksimum, dajte sve od sebe i uspeh je vaš, da znate. Lavlja energija, evo i sunce, evo što ja pričam, sunce, znači, evo, imamo ovdje i opet lava, znači, nešto će isto tako da se raščisti, da se razjasni, neka jako vama važna situacija vezano za novac, vezano, znači, za posao, karijeru, da znate, isto tako, sunce, znači, je na konju je, uvek, a to je uspeh, trijumf, pobeda i vrlo moguće nešto novo počinje za vas, neka promena. Ali ako vi koji ili možda menjate posao ili neka nova saradnja, neka inovacija, budite otvoreni za, no, za neke promene, uspeh, to će vam doneti još veći uspeh, možda novi posao, isto tako za neka od vas, uspeh, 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 da znate. Što imamo ovdje? Ha, pet štapa, imamo ovdje isto, to je moj strelac, ali oni su imali, znači na kraju, oni su imali u junu, vi imate u aprilu, potrudite se, ovo je borba. Budite borbeni, potrudite se maksimalno, znači i uspeh je vaš i to puno veći nego što mislite. Šta god, za šta god da se morate da se borite, za šta god znači da se zalažete, dajte maksimum od sebe u mjesecu aprilu. Nemate vremena ni da spavate, ja to tako sad kažem, ali razumete šta želim da kažem. Nemate vremena da gubite vreme u mjesecu aprilu i uspeh je veliki, veliki i vas čeka. Da znate, ok? Dalje to možda vi koji ste bez posla, dajte maksimum od sebe, znači na milion mesta pošaljite CV-e, pričajte sa ljudima, možda čak neko da vam pomogne ovako, znate, na koji god način, ali dajte vi maksimum od sebe, vi koji već radite, koji znači, pogotovo vi koji radite i za sebe, znači potrudite se maksimalno i definitivno uspeh je vaš, da znate. Isto tako, za neka od vas vrlo moguće je neki konflikt ovdje ili na poslu sa kolegama ili možda znači neko ljubomoran na vas ili nešto slično, ali to nemate vi vremena za takve energije, ok? Vi samo fokus na svoj cilj je ovdje, znači save, da znate. Za neka od vas, vi koji razmišljate nešto novo da započnete, vrlo, vrlo moguće, znači da isto tako, da se malo plašite konkurencije, kakve crne konkurencije, vi ste jedinstveni,
Svako od nas je jedinstven i niko od nas nema konkurenciju. Budite vi svoji i znači uspeh je vaš. Ok, za kog god da sam ovo sada rekla. Ajmo dalje. Evo, sveštenica, imamo ovde intuicija, će da vam bude u mesecu maju jako, jako izražena. Možda ćete imati posla sa nekom ribom, isto tako. Znači, vi koji morate da donesete neku odluku, važnu, važnu odluku, savetujte se. Pitajte nekoga za savet, neku stručnu osobu. Ovde, to ovde, znači, osjećam. Isto tako, obratite pažnju na snove, obratite pažnju na intuiciju. Kao da imate pomoć, vodstvo od vaših vodiča, anđela, kako god da ih zvali. Znači, obratite pažnju, ok? I bez naglih odluka je ovde, znači, savet u mesecu, dok se ja setim, Staša, koji mesec? Mesec maj, jel tako? Tako je. I šta imamo sada? Jun. Kraljica novčića, bit ćete puni para u mesecu maju. Vidite ovo, kraljica novčića je stvarno uspešna, materijalno jako, jako stabilna. Ima ugled, poštovanje od drugih. Kraljica novčića uvek je dostigla neki važan, ili kralj, ma da li ste dama ili muškarac, je dostigla neki važan, važan cilj. I evo, vidite ovo, u mesecu maju, vidite kako je se povezano, u mesecu maju, znači, vrlo moguće da morate neku važnu odluku da donesete u vezi tog cilja, što god taj cilj za vas bio, polako. Pitajte stručne ljude za savet. Bez nekih impulsivnih odluka je ovde savet. I vaš je ovde. Pobeda je vaša. U mesecu junu, znači, pobeda je vaša. Da znate. Ok? Wow! Da vidimo. Dve, tri ove. O, imamo ovde slona, izobilje, bogatstvo, naravno ne sad za sve vas, bogatstvo, molim vas, znači, nikad to nisam rekla, ali, izobilje, da imaš dovoljno za sve, znači, definitivno, što imamo ovde još, good luck, sreća, evo, i loyalty imamo ovde, nekomu će da vam pomogne sa nekim savjetom, gdje sam vam to i rekla pre, evo. Što imamo još ovdje? Za neko od vas isto tako, vrlo, vrlo moguće, neko putovanje vas čeka uskoro, znači neko značajno putovanje, puno, puno pokreta, puno nekih dešavanja, puno, znači, očekujte poziva, puno poruka, puno sastanaka, pre svega sastanaka poslovnih, znači, puno nekih dešavanja. Biće vam baš, baš ono dinamično, da znate. Ali pozitivno. Ajde, još jednu. Što imamo ovdje? Buk. Za neka od vas isto tako. Evo, znanje. Tražite, vi koji trebate, znači, neku pomoć, odluku da donesete. Molim vas, tražite savjet od stručne osobe. Da li je to pravnik, da li je to knjigovođa, da li je to kogod može da bude. Vi već znate koga trebate da pitate za savjet. Pitajte za savjet, ok? Neko može da vam da odličan savjet kada je vaša situacija u pitanju, da znate. I šta vam ovdje? Za neka od vas nova kola planirate da kupite. Isto tako, ovo je odlično, znači, ovog proleća. Čestitam ako je to vaš slučaj. I šta imamo ovdje? Za neka od vas isto tako putovanje, kao što sam već i rekla, čeka vas putovanje. Bravo. Da vidimo. Koje tražim? Ove, Staža. Vi koji, znači, imate posla sa, možda ste policajac, možda ste odvetnik, možda se sa pravom bavite, povezani ste sa zakonom, da kažete, nosite uniformu, pogotovo za vas, znači, uspeh, ok, ovih, znači, narednih meseci. Malo vodite računa kako trošite taj novac koji ste zaradili. Pogotovo vi koji baš, baš koristite kreditne kartice. Malo vodite računa, znam to niko ne voli da čuje, ali evo što da radim, to je vam je ispalo, ok? Znači, i što imamo ovdje? Evo, vizija, plan, cilj, san. Vreme je da ostvarite vaš san, obnovi.
Wow, kako imate čitanje, baš mi je drago. Eto, to je to što ja imam za vas. Ja se nadam da će ovo danas nekome da pomogne. Svima vatrenima želim znači puno uspeha u naredna 3 meseca. Uživajte i naravno, nemojte da zaboravite. Good vibes only, ljubim vas.